Da li ti voliš sadržaje nekih ljudi koji se bahate? Pa ne gledam to, nekako mi to bude onako, prvo meni bude neprijatno i sramota kad vidim to ponašanje, tako da ne gledam to ni na našem YouTube-u, ni od stranih YouTubera, nikad mi to nije bila sfera interesovanja. Pogotovo što su te stvari meni dostupne, i dobra auta i ajde kažemo, skuplje stvari, pa mi to nekako mene impresionira. Nije me impresioniralo kad sam bio mlađi, niti me sad to nešto impresionira. A da li misliš da to stvarno ima uticaj na omladinu, ili da omladina samo gleda te kao klipove da ubiju vreme, ili stvarno misliš da neko želi da živi? Znaš kako, mislim da ima uticaja onda gde porodica nema uticaja. To je sve relativno zavisi od porodice. Ja sam gledao svakakve nebuloze kad sam bio klinac, verovatno i ti. Znači i nama je već u tom trenutku bilo svašta dostupno, ti si mlađi od mene 5-6 godina, ali i meni je bilo isto svašta dostupno i na TV-u i kasnije na internetu, pa nismo uslovili te modele ponašanja, zato što je bila zdrava porodica i usadili su nam od malena neke stavove koji su nam postali normalni, tako da ako vidimo nekog da se ponaša kao idiot, ne znači da mi treba da se ponašamo kao idiot. Ali, pa pričamo i o muzici koju smo slušali sad, vole to ljudi da porede kao sad, trap ili rap ili pesme koje se sad snimaju su katastrofa, odnosno na ono što smo mi slušali isto takve kretenluke. Još gore u stvari. Pa mislim da to što repuje Prti BG i Bad Copy, ta priča, mislim da je to hardcore i sad u ovom trenutku, ali ja nisam uslovio te modele ponašanja, znači ne drogiram se od ujutru do uveče, ne duvam, nikad nisam cigaru zapalio, a slušao sam tu muziku, tako da me ta muzika nije promenila, bilo mi je zanimljivo i kao stvaralaštvo i to gledaš kao umetnost, ali mi nije promenilo model ponašanja. Sad, kad imaš slabu porodicu i slab uticaj porodice i roditelja na to dete, onda ti to menja model ponašanja i okolina ti menja model ponašanja. To jest, tvoji drugari i ti onda hoćeš da možda nisi visok ili krupan kao mlad, pa hoćeš da se istakneš nekim drugim stvarima koji su loši, ti u tom trenutku to ne vidiš kao loše, ali privlačiš pažnju na sebe i svoje okoline. Tako da, ali problem je kad to nastaviš i u starijem dobu i kad ne vidiš izlaz iz tog ponašanja.